Zdravo, merhaba. Danas ćemo pričati o organizaciji mog venčanja i cijelom događaju venčanja. Vidjet ćete i neke štikle, haljine, pričat ćemo i o šminci, frizuri i uopšteno svemu. Sa tim da nam se bliži vreme kada se organizuju venčanja, ja sam žela da vam ovo snimim, jer sam prošlog leta organizovala i slavila svoje venčanje, tako da mislim da će ovo biti korisno za sve vas i naravno pošaljite ovaj video budućoj mladi i nekome kome će značiti. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte i molim vas da subscribe-ujete na moj YouTube kanal. Izbor lokacije. Prvo, ono što je najbitnije jeste da izaberete lokaciju gdje ćete slaviti vaše venčanje i ono što jeste najbitnije jeste da uskladite vaš budžet. Uglavnom će najviše novca otići na izbor lokacije. Što se tiče našeg izbora lokacije, mi smo znali da ćemo već praviti svadbu u Srbiji i tako smo se i organizovali. Gledali smo naravno nekoliko vinarija, neke restorane koji su nama zanimljivi i tako dalje. I na kraju smo se odlučili za vilu Jugovo S u Smederevu. Smederevo je bila jedna od opcija zato što nije toliko daleko od Beograda, a onaj prelepi prizor u vili Jugovo S me oborilo sa nogu prvi put kad sam otišla, iskreno. Ja sam pronašla za tu lokaciju zato što sam gledala preko Google-a i našla sam negde da je vila Jugovo S jedna od najboljih lokacija u Srbiji što se tiče venčanja i onda sam po slikama, naravno i po svom ličnom ukusu i osjećaju shvatila da je to zapravo moje mesto. Jeste jako zanimljivo, naša svadba je bila u ponedeljak zato što oni za cijelu godinu nisu imali slobodan petak, subotu ili nedelju, tako da smo mi bukvalno bili u fazonu daj ponedeljak, šta god. Zato što je bio avgust, naša svadba je bila 26. avgusta 2024. godine, mi smo otprilike znali da je još avgust, letnji odmori, da ljudi ne idu toliko, da kažem, na posao, da mogu da organizuju svoje vreme da dođu na našu svadbu, a opet mi nismo pravili neku veliku svadbu, zvali smo samo, da kažem, najbliže ljude, tako da smo znali da će oni da izdvoje vremena da dođu kod nas na svadbu. Mi smo odabrali da bude ponedeljak. Sa tim da je dosta, naravno, gostiju došlo iz Turske, da su oni već planirali svoje godišnje odmore i, naravno, moja porodica i prijatelji da su došli iz Srbije većinom. Tako da su svi se već organizovali da bi došli na našu svadbu. Mi smo to već uveliko planirali nekoliko meseci i ja ću da vam ispričam detaljno kako su tekli planovi. Što se tiče same lokacije, ja moram da kažem da smo mi, naravno, pošto smo imali puno gostiju iz inostranstva i koji su dolazili daleko, iznajmili smo sve hotelske sobe. Oni imaju, mislim, 7 apartmana, pored našeg mladenačkog koji nam daju gratis. Mi smo iznajmili svih 7 ostalih soba apartmana za naše goste i rezervisali smo unapred. Ono što je isto jako bitno da kažem za vilu Jugovo S jeste da su generalno jako dobro organizovani i da ne morate da brinete ništa. Vlasnici, to je porodičan biznis i oni su se svakako posvetili nama. Tako da ako je to možda jedna od vaših lokacija, ja iskreno preporučujem da se odlučite za vilu Jugovo S. Nećete pogrešiti. Ono što jeste, da kažem, nešto drugo, da kažem malo negativno, jeste što ima puno stepenica i mi smo želeli da to bude full open koncept, da to sve bude napolju. Oni su nam rekli da može, zato što još nisu bili spremni ove godine prošle da to urade. Mislim da su rekli da renoviraju, da će imati sledeće godine skroz open koncept, znači pored reke, pored Dunava, prelepo. Tako da smo mi imali ceremoniju napolju, a unutra je bilo posluženje hrane i ostali smo unutra. Možda čak što je i bolje, jer je nama u toku dana počela da padna sitna kišica. I onda sam se prestravila da nećemo čak imati ni ceremoniju napolju, iako je bio 26. avgust, ali na kraju smo odlučili da ostane ceremonija napolju i prestala da pada kiša. Imali smo sreće.
Tako da je to jedna od, eto, možda čak i boljih varijanta što smo bili unutra. Pošto smo naravno imali svadbu u Smederevu, mi smo organizovali prevoz od Beograda. Uglavnom je bilo dosta, da kažem, naših gostiju koji su dolazili iz Beograda i onda smo organizovali 3 minibusa koji će dolaziti i odvoziti ih sa slavlja na kraju. I eto, to je isto deo koji bi možda vi mogli da organizujete ako imate goste koji dolaze iz drugih gradova, koji nemaju prevoz i tako dalje. Možda ono što je jako važno da napomenu što se tiče Vile JugoVS jeste da su bili jako ljubazni i da su nam ustupili čak da imamo odvojene menije. Dogovarali smo se zato što znate da naravno dolazili su dosta naših prijatelja iz Turske koji su muslimani, tako da smo mi odlučili da podelimo te stolove, da oni imaju bez svinjskog mesa, nama ovim ostalima sa svinjskim mesom i tako da smo mi to sve razdvojili, naglasili, oni su naravno i obeležili, poveli računa o tome, tako da eto da znate da su bili jako ljubazni što se to tiče i da su jako spremni da se dogovaraju i organizuju zajedno sa vama, to je ono što je jako bitno. Što se tiče dekoracije, verujem da već svi znate, manje više, da se ja bavim cvećarstvom i dekoracijom i da sam se bavila tim, imala svoju cvećaru u Beogradu. Ono što je bitno da naglasim što se tiče dekoracije jeste da sam ja imala poznanicu iz cvećarstva koja je uradila dekoraciju za mene, to je jedna žena sa Zlatibora. Ja ću naravno nju spomenuti kao i sve, spomenut ću u opisu ovog videa da možete da ih nađete. Mi smo se dogovorile kako ja želim da to izgleda, za budžet, ona mi je čak napravila bidermajer. Jedino se za one poklončiće nismo dogovorili, to smo pravili mi same, ja i moja Zava. Dekoracija, znači ja sam se dogovorila sa njom, mi smo se sve dogovorile, ona je žena došla, sve je bilo fenomenalno, moram da naglasim. Unutra vidjet ćete već, okačit ću naravno slike, tagovat ću sve slike, videe, dekoracije i morat ću da to editujem da vidite kako sve to izgleda. Ali eto da znate da sam ja bila jako zadovoljna i da realno je jako pristupačna sa cenama, da je mnogo bolja sa cenama nego neke druge dekoracije. Sa tim naravno da sam ja radila svo pravo cveće bez veštačkog, nisam želela veštačko i imala sam svoje želje, logično, pošto sam se bavila cvećarstvom i dekoracijom. Najviše sam, da kažem, se tome posvetila, imala sam prohteve neke želje što se tiče cveća i dekoracije i vidjet ćete kako je sve to. Što se tiče muzike, ja moram da vam kažem da je možda tu bilo najviše potrošeno energije što se nas tiče. Prvo, zbog same mešavine cijele svadbe i gostiju koji dolaze od svuda, ja lično nisam želela da se neko osjeća neprijatno, da nekome bude dosadno i želela sam na sve načine da to nekako uskladimo sa muzikom. Ono što sam ja uradila jeste da sam angažovala prvih 2 sata dok je trajala ceremonija. Bile su 3 prelepe vilioniskinje, imale su prelepe crne duge haljine, dogovorile smo se tako, čak su svirale su jednu simfoniju koju sam ja želela, arapsku. Tako da sam se sa njima jako lepo dogovorila. Onda je posle toga kad smo ušli u salu preuzeo bend. Bend sam iskreno dobila preporuka. Tetka mi je dala i rekla mi je taj bend. Meni se svidjelo kako oni pevaju, svidjelo mi se kako peva pevačica, kako peva čovjek, čak je bio i 3. pevač na kraju. Ubacili smo neke elemente i to je baš bio onako kao jedan bend. Meni se to sve jako svidjelo.
Jedino što za muziku savjetujem da ne dopuštate mnogo da daju onaj bakšiš jer je bilo dosta onih narodnih pesama. Ja to lično ne volim, ali ako vi volite, naravno izvolite. Usnila je do mog sana sa poslovanja, pa se svome milom dragom naručio jada, pa se svome milom dragom To prosto svaki bend mora verovatno da svira, peva na svakoj svadbi. Ja sam uglavnom njima dala spisak, bendu sam dala neke pesme koje su iste na srpskom i na turskom, dala sam im tako neke pesme da pevaju, zato što će ovi koji su iz Turske da se sete tih pesama na turskoj verziji. I tako smo ja i moj muž tražili danima koje su pesme srpsko-turske. Što se tiče drugog dela, mi smo imali DJ-a i kada je taj DJ krenuo, on je uglavnom puštao španske, italijanske, arapske i turske pesme. Najviše turske, da se razumemo. Bilo je najviše naravno gostiju iz Turske i onda smo rešili da taj DJ uđe u pauzu. Negde je bila pauza nekih pola sata, sat, DJ. On je puštao samo turske pesme i ove inostrane. I onda opet nastavi band malo i onda na kraju kada je band završio, DJ nastavi ponovo. Tako da je to bilo odlično, iskreno najveća žurka je bila kada je DJ puštao muziku, tada su svi poludeli, krenuli da igraju i baš je bila jako dobra atmosfera kada je DJ krenuo da pušta, tako da... Iskreno nisam se uopšte pokajala ni za violine, ni za DJ-a, niti za bilo šta, bukvalno vredi svaku paru. Koliko para, toliko muzike, što se kaže. Došli smo do najzanimljivijeg dela, verovatno, haljine i štihle. Pre nego što sam se odlučila za moju venčanicu koju sam nosila na kraju, ja sam imala inače 2 favorita. I ja sam mislila za jednu venčanicu da je to, da ću nju izabrati i da je gotovo. Onda sam rekla, ajde da pogledamo još par salona za venčanice. Odlučila sam se naravno da iznajmim, da kupim venčanicu, iz nekih praktičnih razloga. Ali ajde kao da pogledamo nekom još salonu i onda sam otišla u salon Madame u Beogradu. I našla sam haljinu koja se meni lično jako sviđa. Ja sam inače probala prvo sve haljine, imala sam neku grupu sa mojim, da kažem, drugaricama, sestrom, zaovom, svekrvom i tako dalje, s Najkom, ne znam, svi su bili u toj grupi. I onda kako ja probam neku venčanicu, ja se slikam, šaljem njima i onda glasamo, kao svi kažu, pošto je ono što je najbitnije što se tiče venčanice isto da otprilike vidite kako vam stoji najviše, zbog slika, zbog svega. Najbitnije je da druge isto devojke koje su oko vas vide kako vam stoji, kako će da budete, da li ste fotogenični u toj haljini, da li vam pravi neku nesavršenost da se više iskaže. I onda je najbitnije zapravo da se tako slikate, šaljete video i onda se dogovarate sa drugaricama, sa nekim koji je vama blizak, naravno. I onda tako birate venčanicu. Naravno, po ličnom osjećaju, to je najvažnije je lični osjećaj kako će da vama izgleda ta venčanica i da li će da vam se sviđa. Meni se moja duša jako svidela. I najviše mi se svidela, sećam se, moju venčanicu sam izabrala zato što kada se zategne, pošto je imala korset, ona ovako istakne kao i leđa i grudi i sve i onda stalno stojim pravo onako i meni se to svidelo. Nisam htjela da budem nekako opuštena, nego bolje onako da stegne, onako da ima tu neku potporu, podršku leđima, da stalno budete onako na mestu. To se meni jako svidelo, ali otko znam, neko opet možda ima neki drugi osjećaj i ukus. Od ove 2 favorita na kraju nisam odabrala njih zato što mi se možda čak najviše sviđala haljina koju sam izabrala na kraju. Doduše ja sam htjela saten, htjela sam da bude samo bijela saten
i svidjela mi se jedna jako isto bela satin. Jedna je bila sa biserima, druga je bila obična, vidjet ćete, okačit ću slike obe. Na kraju sam izabrala moju venčanicu, naravno ubacit ću video, vidjet ćete koja se radi. Što se tiče ove kratke venčanice za preslaku kao drugu venčanicu, ja imam u kući, sačuvala sam, sad ću da je donesem. Tarada! Ove inače odvojeni su rukavi. I sašila sam je u jednoj Hermanas studio. Lep materijal. Jako mi se sviđa. Obuće. Ja sam nosila na moju venčanicu ove Christian Dior baletanke. I bile su iskreno jako udobne. I što se tiče ove kratke haljine, nosila sam ove štikle. Ovo su inače iz turske štikle, moja Zava mi je donela. Vidjet ćete kako isto stoje. Ove su Cengiz Akturk brand. Pišite mi koje vam se više sviđaju, da li baletanke ili štikle. Moram da kažem što se tiče baletanki da ih ja nisam probala, meni su bili poslali iz turske baletanke i ja sam morala da ih nosim na širenje. Tako da gledate obuću, inače kada birate za venčanje, pošto ćete ceo dan biti u toj obući, ako vam budu malo tesni, idete da ih raširite. I što se tiče štikli, moram da napomenem da kada sam ušla u njih, da sam vidjela da mi nekako su mi bili prsti nekako izašli, ali nisam više imala vremena da menjam štikle, tako da je bilo to. Nismo više razmišljali o tome uopšte. I moram da naglasim da nekako sam iskreno jako lako odabrala i štikle i baletanke. Imala sam stalno pomoć mojih devojaka žena, tako da je to jako bitno da što se tiče vašeg venčanja da imate neku grupu, neku priču sa nekim, da li to bila vaša kuma, bilo ko, i da vam pomognu. Jer ćete biti, verujte mi, jako neodlučni pod stresom, tenzijom i onda je uvijek bolje da vam neko pomogne u takvim momentima. Ono što je jako bitno da kažem jeste da sam ja imala inače frizuru punđu. I ja sam imala frizuru punđu iz razloga zato što sam trebala da nosim veo. I ja sam toliko birala taj veo koji je bio prelep, koji ima šljokice, koji je bio dug, onako lep. I mi smo se inače, taj dan kada je bila svadba, ja sam se bar jako, da kažem, istresirala zato što je počela kiša, nisam znala da će da bude, da sam ja stavila veo pored neke zavese u sobi da sam se spremala i ja sam skroz zaboravila da taj veo postoji. Mi smo izašli, ja sam otišla na oltar bez vea, sam sa punđom. I baš sam se na kraju smorila, a provalila sam da sam zaboravila veo tek kad sam se preslačila u drugu haljinu. Tako da mi je to bio takav down point cele svadbe. Jedini što sam zaboravila veo. Baš sam se, iskreno zbog toga sam se razočarala najviše što sam zaboravila veo, ali kao opet, ajde, kao life goes on. Moramo da nastavimo dalje, kao nije se završio život zbog toga. Ja moram da napomenem da se ja i moj muž uopšte nismo spremali za prvi ples. Ja i moj muž smo plesali noć pre svadbe. Ja se sjećam da smo mi išli sa njegovom porodicom, sa sestrama njegovim i tako dalje, sa rođacima, i da smo se mi sve vreme svađali zašto mi nismo vežbali prvi ples. I onda smo posle toga smo došli kući i bili smo premoreni, bilo je nešto kasno. Tada je još bilo haos, dočekali goste, sve živo se tada skupilo. I sjećam da smo došli kući, imali smo čak i kući smo imali goste, naše drugare. I gledali smo na video, neki smo našli na YouTube-u prvi ples. I onda smo kao ti ćeš mene da okreneš, ja ću kao da padnem, ti ćeš mene zadržiš, ne znam ja šta. I bukvalno je bilo tako, ajde, to je to, šta da radimo? I bukvalno smo veče pre vežbali prvi ples. Što ne bih savjetovala? Prvi ples je iskreno izgledao jako ružno. Videlo se da nismo vežbali i da nismo ništa uradili što se toga tiče. Tako da bih vam ja savjetovala da vežbate prvi ples.
još zanimljivih momenta, ja moram da napomenem da smo se mi venčali u aprilu opštinski. Mi nikada nismo imali religijsko venčanje, niti tako slično. I imali smo naravno u opštini pred matičarom venčanje u aprilu, a ovo je bila samo kao proslava venčanja, svadba. I nismo mogli da nađemo glumca kao matičara, nekog statistu, da dođe da odglumi da je matičar, kao samo zbog ceremonije. I onda smo se ja i moj muž odlučili da razmenimo zavete, da mene moj otac dovede kao do muža, iako to niko ne radi, da se razumemo, ni u Srbiji, ni u Turskoj. Mi smo kao bili neki American fazon, znači da mene kao otac dovede do oltara, da mi kao razmenimo zavete na engleskom jedno drugom i da je to. I onda kao prvi ples. To je bila naša ceremonija što se toga tiče, to moram da naglasim. Što se tiče same svadbe, moram da kažem da su svi bili jako veseli, da su se svi dobro najeli, popili, kao svi nisu otišli žedni, gladni sa naše svadbe. To je ono što je najbitnije meni bilo. Druga stvar je da su svi jako dobro proveli. Neki su mi čak rekli da je bila najbolja svadba u njihovom životu na kojoj su bili i da smo postavili neke ogromne standarde kada neki trebaju da se venčaju, da razmisle kako će svadbu da prave. Opet mislim da smo ja i moj muž jako skromni, ne bismo imali slično mišljenje. Ali moram da kažem da su se nekako svi jako dobro proveli. Mene je baš iznenadilo koliko su zapravo ljudi plesali i uz tursku muziku i uz srpsku i koliko je sve bilo jako pozitivno. Stvarno moram da kažem da smo uživali u tom trenutku i vrijedi zapravo napraviti takav jedan događaj. Hvala vam što ste me pratili i nadam se da vam se sviđaju moji videi. Ako imate još neko pitanje što se tiče svadbe ili generalno mog života i naše veze braka, molim vas da postavite pitanje u komentarima. To je to.